Sredinom marta, ponešen emocijama, Boki je izašao na balkon i zasvirao na svojoj harmonici srpske narodne pesme. Neko od prolaznika ga je snimio telefonom i taj video ubrzo je postao viralan. To je bio razlog da The National, vodeći servis vesti na engleskom jeziku na Bliskom istoku, snimi reportažu o njemu. Verujem da moja muzika, koja je vrlo tradicionalna stara srpska muzika, može pomoći ljudima da prebrode ovo vreme. Očigledno koronavirus na neki način utiče na sve, tako što smo svi uznemireni ili zabrinuti ili počnemo razmišljati o porodici kod kuće, o tome kako se stvari odvijaju, šta će se dogoditi. Mnogo je neizvesnosti oko korone. I stvarno mislim da jednostavno moramo da iznesemo svoje emocije i da volimo ljude. Volimo sve. Ljubav je najvažnija. I ako mogu da pomognem svojom muzikom, ja sam srećan. Toga dana, kada sam ponovo pokušavao da iskažem svoje emocije, svirao sam i nekako sam samo ustao. Obično ne stojim kada sviram, sednem. Tada sam stajao i počeo sam da sviram i pogledao sam dole sa balkona. Video sam više od 25 do 30 ljudi. Njihovi telefoni su bili upereni prema meni. Video sam osmehe na njihovim licima. Tada sam osetio obavezu da sviram i znate, nastavio sam da sviram i sviram, jer niko od njih se nije pomerao, ljudi su samo stajali i slušali. I kasnije, kada sam završio, dobio sam veliki aplauz. Moja supruga dotrčala je na balkon da vidi šta se dešava. Bojan Boki Breković i njegova supruga Ksenija su naši sugrađani, koji već 14 godina žive i rade u Dubaju. Inače, Bojan je svoju karijeru počeo u našoj kući, a osnivač i producent je prve srpske produkcije na Bliskom istoku, Space Plum. Harmonika, ljubav iz detinjstva i hobi, Bokijev je način da sebi i svojim komšijama oboji tmurne dane u izolaciji, na koju su primorani usled pandemije koronavirusa. Svoj skromni nastup započinje svakoga dana u 18 časova.